skeptila, brate, neću više za njim da igram, on ne zna ovo da igram, ja sam, dajte mu ovo, ja sam rekao da ne treba ovako da se igra. A ne, vi samo da bi pobedili, bre. Pa ti stvari da samo da bi pobedio, Boki, ko pobedio. Ali ovo nije pravedno, ovo vi ste pobedili, nisu oni trebali da igram ovo. Kako god bilo, vi ste pobedili. Da li mislim? Vi, evo, pobedit ćete. Nećem. Jok moja baba će. Pa možda. Dobro, još ne igraj, Boki. Boki, da ima problem da pobedi sve. Tri. Ne čekaj, mogu ovdje da revoli. Dvojki. Sad!